spremio si se, to je to. Što te interesuje? Pa interesuje me na klima. Klima? Jest. Što ti klima u Bilopavliću onamo pod... treba, brate moj, što znam ga, ne možemo ni ja da nešto imaš za spat po cijelu noć. Evo, stigla roba. Mogu reći da sam vrlo zadovoljan, da sam sve držao pod kontrolom i ja se pitam kako će ovaj hotel raditi večeras kad ja odem. Svud stradaju ljudi i narodi, ali pružaju jedan drugom ruku. Čovjek čovjeku, a narod narodu. Ako ništa drugo ne trebuje, a ono mu pomaže plakati.